Jedna od težih vežbi koju ljudi definitivno izbjegavaju, a ujedno znači drugi razlog zašto izbjegavate neku vežbu, to je taj jer ste... Ćao, brothers and sisters, dobrodošli! Dobrodošli u novi video, testije lutke moje, kako ste mi today, idemo u Niš, idemo u Svilajnac ovaj put, idemo Kragujevac! To je opasna vežba za ove koji treniraju borilačke sportove, da se okrećete oko svoje ose, znači i da vežbate taj, da kažem, trenutak, taj osjećaj kad se onako izgubite. Mi smo to radili, ja to godinama ne radim, ali sad kad vam pričam o ovome, mogu bih ja da počnem kad odem ovamo na tatame, da ubacim i to po 2-3 puta. Znači, okretali bismo se tamo na kickboksu po 15-20 krugova i onda posle toga shadowbox. Bam, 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 bam. Znači, nevjerovatno dobra stvar. Naravno, se odnosi na borce kad se s nekim u klinču i uzmete neki udarac i on vas malo ono, znaš, da i dalje ostanete prisebni, što se kaže. Jako dobra vežba za fokus, za koncentraciju, znači... To vam toplo preporučujem. Probajte pa mi recite kako ste se osjećali, kako vam je bilo posle toga, znači vi koji idete na boks, na kickboks, probajte jednostavno ono, samo ako stavite ruke recimo i okrećete se oko svoje ose, ali probajte da gledate, znači ne da žmurite, probajte prvo da gledate pa onda da zažmurite ovako, da se okrećete i onda kad otvorite oči ono da recimo radiš na primjer, da nešto radiš i onda se otvorenim, sa zatvorenim i otvorenim. Nemoj me da popada da je tamo kao čunjevi, znači, djete ljudi moji, djete ruke moje. Danas imamo interesantan klip, pričam vam 5 nekih razloga koje sam ja uspio da se setim o vežbama koje ne volite da radite. To je 5 razloga zašto ne volite određene vežbe da radite. I možda kad čujete ovo, možda posle toga počnete da ih volite, naravno da ću vam savjeti kako da zavolite te vežbe. Ele, lajkujte ovaj video da ne zaboravite odmah na početku ako vam to nije teško i subscribeujte se na kanal, bio bih vam jako zahvalan i otprilike to bi bilo to nije mi... Ne znam koju sam pesmu, to je jedan pevam, a teo sam nešto na pevam. A few moments later. Hoćete Željka Samarđića? Hoćete? Dobro, ajde. Nekad si htela sve, bio sam tvoj lični heroj, nikad mi u naručju nisi rekla ne, nemoj. Sad se više ne trudiš, živiš od stare slave i sve što mi ponudiš deo je predstave. Ajmo svi zajedno sad. Pokaži mi šta znaš, da još si najbolja kad me osvajaš, da još si najlepša kad se doteraš, da još si najluđa kada mi usne daš. Pokaži mi šta da znaš, da još si carica da kaže, zamila me brate. Ljudi, znači da krećem u klip sad kad ste lajkovali i subscribe-ovali ste se na kanalčić. Prvi i po meni najglavniji razlog zašto neku vežbu ne volite jeste taj zato što ste loši u njoj. Znači, to je prvi razlog i definitivno po meni najjačiji, uslovno rečeno, zato što svi će kaži, ba, ne mogu to, zato što mu neka vežba. Kad ste nekog čuli, lupam sad, ja kidam bench, izbacujem 150-160 kila iz bencha i sad ću ja da ne volim bench, a jak sam u toj vežbi, gruvam kilažu, sve odrađujem kako treba, razumete? Znači, neće nikada da čujete neko da ne voli neku vežbu ako je bomba dobar u njoj. Znači, čućete nekog da kaže da ne voli tu vežbu zato što je jako loš u njoj. Naravno, ovo kao i svi ostali razlozi koje ću navesti se daju ispraviti. Jednostavno, mislim da ne treba da bežite od vežbi u kojima ste loši. Naprotiv, da treba da ih radite i da ćete vremenom povećavati i kilaže i nemam pojma nja. Znači, moj neki savjet jeste da ne bežite od vežbi ako znate da, na primjer, čučanj, ne znam, idete s drugarom i njemu lupa sad i njemu ide mnogo bolje i on diže 100 kg na čučanj, primjer samo navodim, a vi dižete, mučite se sa 50 i ste zbog toga sad kao, ej, nećemo čučanj, ajde ovo ono, ili kao da još sam ne radiš čučanj ili nemam pojma. Naprotiv, radi, bit će 50, 2 mjeseca, mjesec dana, ne bude, pa će 60, pa polako, tako da mislim da je glavni razlog, to je prvi i najbitniji razlog
zbog kog ne volite neku vežbu, zato što ste slabi u njoj. Drugi, po meni jako bitan takođe razlog zašto neku vežbu izbjegavate, jeste taj zato što je neka vežba teška. Znači, zato što vam je teško kad je radite, a to opet da se uvjetimo za čučenje, jer znam da mnogi ljudi ne rade, ja ih viđam po teretani i kad sam kući vežbao, kad klinci dolaze i ovdje kući, ali naročito nekako, šta znam, nekako mi se čini da je više to kod nas onako, barem po mom nekom iskustvu, da je to više zastupljeno kod nas, valjda svi hoće da budu nagruvani gore, pa noge zapostavljaju i ne rade ih. Po meni, jedna od težih vežbi koju ljudi definitivno izbjegavaju, a ujedno znači drugi razlog zašto izbjegavate neku vežbu, jer vam je teško, razumete? Jer vam je teško da radite. Znači, ti kada radiš čučanje kako treba, teško je, bre čovječe, da se spustiš skroz do dole, da osetiš, da se ne izvrtoperiš gore, nego da bude dobra forma, da bude teško. Generalno, kad radiš noge, teško je da ih radiš, razumem. Ja to smatram da je ovaj razlog takođe bitan, zašto izbjegavate neke vežbe. Opet i tu vam kažem, isto kao na prvom principu, za sve razloge koje budem naveo, treba da radite na njima, da ne bude sada kao nešto ovaj treba, ovo ne treba. Znači, jednostavno, iako vam je teško, mora to da prebrodite, mora, i time ćete samo da pomognete sebi, razumete? Nemojte nikada da preskačete noge ljudi da prime. Ja znam da su noge najteže i znam da i vi puno vaće sad se pronađe u ovome što kažem, zato što i čak i ako radite noge jednom nedeljno, kad dođe taj trening, ja garantujem životom da ne odradite 30%, ne 50%, 30% ne odradite od vašeg maksimuma noge, kao što recimo radite grudi ili ruke kad se rade triceps i biceps, to je ludilo, znači. Ali to vam je greška, znači ja vam kažem, noge su najveća grupa mišića, zato vam je teško, jer vi čim krenete da ih radite, imate klip za noge, pogledajte malo to. Pojuri sva krv u noge i vama bude malo noge, teško vam je da ih radite, generalno je teško da se rade noge, zato svi kažu, oh, leg day, nemam pojma. Eto, to je neki moj drugi razlog zašto ne volite da radite, na primjer, neku vežbu, zato što vam je, ono, baš teško da je radite. Ali, kažem, morate, moramo da budu i druge neke vežbe, da radite mrtvo dizanje, jer vam je teško. Ali trebali biste ih da ih radite, razumeš? Ako možete, ako vam ništa ne fali ili nema pojma ni ja, trebali biste da radite. Treći neki razlog, moj neko mišljenje, jeste da vi kad radite, na primjer, taj neki određeni mišić, to jest tu neku vežbu za određeni mišić, ne osjećate da taj mišić radi. I onda mislite da je uzalo. Tu je problem, ono što sam pričao, i za to imate klip, mind muscle, um i mišić, jer ne umete dovoljno da se povežete. Pa tako i kad radite leđa, vi vučete, ovako ti uopšte ne osjetiš da ti leđa napumpana, da se nešto dešava, da ne pojmo, a popipneš biceps, ono biceps gori, brat. Zato što si vuko, znači, sve vrijeme rukama, razumeš? A ruke tu treba da budu i da služe samo kao neka polova, samo ako da povučete i da zategneš leđa pozadnje. I ovako, i da istegneš. I onda odmah osjećaš tu pumpu, znači. Zato ja smatram da je treći razlog, da kažeš, zato što ne volite neku vežbu da radite, jer ne osjećate da nešto radi. Ali opet i na tome, kao i na prethodne dvije vežbe, samo treba malo da poradite, da probate se povežete sa mišićem, kada je, okej, ovako, onda, vidi kako se, i onda ćete početi da volite. Znači, bitno je da praktikujete dok vežbate, znači što više vežbi, znači da stalno menjate nešto. Sad ne kažem stalno, mislim, svake nedelje, nema potrebe, ali svake 3-4 nedelje bi trebalo da se promeni, po meni, trening, ili bar nešto dodatno da ubacite da šokirate mišić, jer se mišić navikava, znači, na sve oko vas, znači isto tako i na težinu, te još da kažem, telo i mi se navikavamo na sve oko nas, čovjek generalno, tako isto i mišiće, znači, on tačno zna šta će raditi, koji dan, koju kilažu, nema pojma, i to više ne stimuliše mišić, zato i ne rastete. Znači, to je neki moj predlog, da svake 3-4 nedelje promenite nešto, dodate malo, ubacite ili neki super set ili nešto, ili ono što ste radili prvo odradite, to je ono što ste radili poslednje odradite prvo i obrnuto i tako dalje, razumete? Znači, morate se potruditi, ali hoću kažem, pokušajte malo da osmislite to, da se povežete i vidjet ćete da ćete da osetite kako taj mišić radi, jednostavno onda volet ćete i te vežbe koje prethodno niste volili, razumete? Jer problem je, ako uzmemo sad da vam se dešava i ono što sam rekao, prvi slučaj, drugi, ovaj treći, možda i nešto što ću reći kao četvrti i peti slučaj, vama je ono što možete da koristite za trening, vama je to ograničeno na maksimum, znači neće da radiš ovo jer tamo ti je teško, neće da radiš ovo jer ne možda ne osjećaš mišić, neće da radiš jer ovo ne, razumete, šta će onda ti da radiš? Tako da morate da poradite malo na ovome što pričam, ovo je jako bitno. Četvrti razlog koji je također jako bitan, znači definitivno bih ga svrstao u svakom slučaju i da sam naveo, ne znam, top 10 razloga, mogo bi da navedem i top 10 razloga, jeste problem biomehanike. Znači tu
je nešto drugo u pitanju. Tu niko da kažeš nije kriv, tu nije problem ni u fokusu, ni da se povežete sa mišićem, niti u snazi, ovdje ste slabiji, tamo ste jači. Jednostavno, recimo, postoje ti visoki momci, ljudi koji su baš ono visoki i njima jednostavno njihove ruke, pologe, da kažeš, ne dozvoljavaju neke vežbe da se izvode i zato je ne vole. Znači, njima je genetika, to je ta biomehanika, problem da oni izvode te vežbe jer jednostavno mnogo su visoki i nemaju tu mobilnost u pokretima i teško im je i teško im je. E sad, opet kao i za prethodne tri i na ovoj vežbi, znači vi koji imate preko 2 metra i teško vam je nešto, znači vi morate da poradite na tome. Znači, mobilnost je nešto čemu se radi, mobilnost, fleksibilnost, znači morate da radite, razumeš? Znači da radiš, da se trudiš i vidjet ćeš da ćeš vremen, ne postoji vežba koju neko ne može da izvede, razumete? Ja vam kažem da ne može, znači verujte mi na riječ da ne postoji čovjek, svako može da izvede svaku vežbu ako dovoljno poradi na njoj, potrudi se i uklopi sve što treba da uklopi. Sve ovo što sam malo čas rekao, ali sad, konkretno o biomehanici, o visokim ljudima ili opet mnogo niskim ljudima koji ne mogu da izvedu neke druge vežbe i oni treba da radi isto, na mobilnosti pokreta, pa polako i dođeš do toga da možeš da radiš sve. Znači, verujte mi da se sve može kad se hoće. Znači, samo morate da radite. I poslednji, peti razlog, ja ću ga kažem po meni, najbitniji, svi su oni bitni, čovječe, šta god da staviš, jeste umor. Sad, vi će se sveti da gledate, nema pojma nija, ali ovo je zastupljeno kao i sva četiri razloga prethodna koje sam naveo. Znači, ista je stvar. Šta, na primjer, radite? Vi dođete u nokomu, nekom ste malo hype u teretani, i krenete da radite sad i odradite neke vežbe u fullu, prva vežba, druga, već na trećoj, kreće vam pada snaga, je potrošili ste se, nemate, i onda četvrtu, na primjer, i petu, uopšte i ne odradite, ili ako odradite, odradite, kao pičkica neka. Razumete? Znači, istrošili ste se i onda ispaštaju te vežbe, i opet to je razlog, znači, ispaštaju te vežbe koje ne možete uraditi zato što niste lepo balansirali trening, razumete? Znači, to da se razumemo, kad pričamo o umoru, to nas sve koči, razumeš? Znači, to nas sve, razumete? Razumeš? To nas sve koči i meni koliko puta se desi. I ja onda šta radim, recimo, u tom trenutku? Jako znam, to je ono što vam pričam vezano za trening, da treba da se mijenjaju stvari. Jako znam da, na primjer, radim noge. Lupo, slušajte sad. Ja krenem za grejanje, odradim, na primjer, uvek radim tako, odradim jednu vežbu za kvadriceps, znači nikad ne možete da radite kad pre napumpate kvadriceps, uvek preporučujem da se radi zadnja loža prvo, pa onda kvadriceps. Možete malo da prokrvite to, kao što recimo ja radim, odradim jednu vežbu za kvadriceps i onda odradim 2-3 vežbe koliko je predviđeno za zadnju ložu. Znači, izgruvam to. I onda dalje radim kvadricepse i tako dalje. E sad, pošto ja sam milion puta sebe pre hvatao baš ovo oko umora, da ja odradim kvadricepse malo, pa zadnju ložu cijepam, pa završim kvadricepse da bude brutal. Uvati sebe da sam toliko mrtav i umoran da mi se ne rade ni listovi. Bez obzira što ne bojam, listovi su jako bitni, meni su loše partije. I onda šta sam ja ukapirao? Ja dođem onda na trening, ja promenim i listove radim na početku. Isto kao što radim i trbušnjake, sad ću vam kažem zašto. Dođem na trening, ovdje, tap, zagrejem se i listove, ovdje. Bam, bam, bam. Boli vas, ali prođe. Verujte mi, neće vam smetiti da odradite ostale vežbe. Znači, odradite, ili radite ih bar na pola treninga, posle recimo zadnje lože. I odradite dobro, kvalitetno odradite, teže mi se vreme ovdje. I vidjet ćete da ima udjel u tome. Znači, ista stvar je recimo za trbušnjake. Ajde, recite mi koliko puta vam se desilo da vi kažete danas radim, ne znam, grudi, triceps i trbušnjake. I onda završite grudi, triceps i trbušnjake i na kraju ne uradite. Zašto? Zato što ste stigne vas umor, preumorni ste i kao, aj nema veze, ću odradim sutra. Ni sutra neće odradiš jer radiš leđe i biceps, isto ćeš biti umoran, pa onda noge i tako dalje i tako dalje. I onda ja predlažem da te male neke stvarčice odradite recimo na početku treninga. Dođete i odradite, ne znam, radiš 150 trbušnjaka, različitih varijacije i odradiš to svoje jedna vežba, druga, treća, ne znam koliko radite po serijama, nebitno 20, 30, 50 i odradite i onda kad ono taman još si lepo zagreo kor, nema pojma i krećeš onda, gruvaš grudi, guraš grudi, mora da završiš, gruvaš triceps i to ti je to. Znači, to je isto bitan faktor i peti i poslednji moj razlog na ovoj listi, da kažem uslovno rečeno listi, koji je također jako bitan. Znači, povedite računa malo o svemu ovome što sam vam rekao i vidjet ćete da ćete popraviti performans na treningu, znači siguran sam u to. Znači, siguran sam, probajte se povežite sa mišiće, nemojte izbjegavati vežbe,
gledajte, znači, ovo također što se tiče umora, gledajte da spavate dovoljno, to ima veze sa tim, razumete? Ja umem tako da neki put ne odmorim se dovoljno i ja to tačno osetim, znači, tačno znam kad spavam 7 sati i kad spavam recimo 5 u pripremama zbog posla, zbog ovog, ono, znači, guram ja, cepam ja, mene, ono, imam neki svoj objektiv i šta mora da završim, cilj, ali nije mi baš kao kad recimo spavam 6,5-7 sati, razumete? 6 je dovoljno, ali 7 je onako nekako optimalno, da kažeš. I eto, ljudi, to je bilo to za današnji klip. Ja se nadam da vam se svidio, da vam pomažem u svemu što radim. I eto, to je bilo to. Ljubi vas i voli vaš brat. Vidimo se već sutra u narednom klipu. To je to. Ćao, brade. Like i subscribe ako vam nije teško.